ide, ali snimam, ajde. Se gleda fudbal vas ili daj, pa ne vidiš da nemaš protokol. Nisam uzeo, ja sam Amerikanac.
Ovo je dosadno je. Bravo!
fejci! Bravo! Tako je, Peca, ajmo! Nazad! To Legija, bravo! Dajmo žuti još jedno! Tako je, idi Doški, idi! Evo ga! Tako je, bravo! Tako je, bravo! Izlazi, bre! Gdje li svi stoje tamo?
Prvo je bio devetke. Ali gužva, još se igra. Baš par minuta. Jovki. Šutno. Pa, duva vetar, brate, loptu nosi strašno. Sad ovi naši napadaju još par minuta, pa će kraj. Pa i imali su šanse, ali duva vetar, brate, ne može da...
bolje aut, bre. Zovi glavno da mu kaže, sve se razumeš, to ga sam je zove. A majmune glupi, nemate pojma. Treba djecu da edukujete. Nauči, nauči. Da uđu u krug. Sad ga zovi da mu kaže. Što sam ti ja rekao? Dobro si se setio da svira. Bravo, brate, ovo sam.